Dragi moji, sa mnom su dve mlade dame, dve lepotice, dve sestre Lončarević. Kako ste vi, devojke? Izvoli. Nismo dobro, hvala na pitanje, kako ste vi? Ja sam odlično, kad vas dve vidim, još bolje sam. Ovako bile razdragane, vesele, kao i uvek. Kako vam je večeras ovdje u Rumi, na festivalu? Pa iskreno, divno, atmosfera je super i... Super, divno. Niste prvi put. Nismo, naravno. Ti si već navikla, sestra nam je bila na proleće, jel tako? Nisam. Ponovo sad sa nama, kao najmlađa učesnica. Tako je. Samo 14 godina. Da. A ti uskoro pa 18. 17 i po sad imam. Uskoro pa 18. Uskoro, da. Uskoro, što bi se reklo. Devojke, s kojim pesmama ste se predstavila večeras? Ja sam pevala pesmu Bio sam devojačka želja, tekst je radio Obradin Radojičić, melodiju i aranžman Milo Lukić. Ja sam pevala pesmu Sad si samo gleda sena, pisao je pesmu Novica Trifunović i aranžman i melodiju naravno Milo Lukić. Jel gleda sena? Pa nije. Pa nije, znači tu je? Tu je. I ne treba da bude, ako je dobar. Ne treba da bude. Jel dobar? Pa sad. Ili treba da ga bijemo? Treba da ga bijemo. Znači, jedna vaspitna. Slušaj, nemoj da mi zezu. Jovana, ti si malo promenila imidž. Pa jesam malo, malo boja kose i eto. Mnogo ti lepo stoji. Hvala. Od ceke, jel možemo od ceke nešto da očekujemo? Pa moglo bi se. Pa moglo bi se, a što je seka tajnovita večeras. Kad možemo da očekujemo tu problem? Pa možda sljedeći put. Sljedeći put, znači i tebe Gordana u novom izdanju možemo da vidimo. Tako je. Devojke, prošli put smo nešto zapevale za našu dušu i to je izazvalo velike reakcije, velike pohvale. Pa ja bih vas zamolila i sad da nam nešto otpevate, ali bez mene. ali bez mene, pošto to mnogo grozno zvuči kad ja zapevam. Ajde. U sokaku komšija mi jutrošnji ve. Svaka vam čast. Vas dve kao jedna. Zanima me da li ste, a ja mislim da sam vas već to pitala, razmišljala o nekom duetu. Jesmo. I kad mogu ja to da očekujem i naša šira javnost, pošto znam da vas mnogo vole slušati, da ste pokupile sve simpatije naše publike, zato sam i pitala da zapevate. Pa možda čak i do godine. Pa ja to očekujem. Ja jedva čekam da čujem te vaše lepe glasiće da se ukrste. Možda čak i do godine. Razmišljamo, žestoko razmišljamo. Birate neku, da kažemo, adekvatnu pesmu, da to legne obema, ali s obzirom da imate jako slične vokale, tako da mislim da to neće biti teško. Jeste, baš imamo slične vokale i ono, kad tata nazove na telefon, javi se ona... Jel se zbune ljudi, da, ono, kao sa kim priča? Jovana, molim te, uradi ono ili ovo. Ono kao, nisam Jovana, ja sam Gordana i tako. Super, hvala vam devojke na ovom divnom i kratkom razgovoru, pa nadam se vidimo se neki sljedeći prilike. Hvala.